Највеќа новогодишња журка у Источној Србији. Спортска хала Зајчар. Само за вас у најлуѓи ноћи. Dream Band. Испад моје коше, ту ми пали шезо. Промо DJ Team, Go Go Girls, а у поноћ тромбачи. И све то уз шведски сто и неограничену количину пића и коктела и пуно изненађење. Информације на телефон 065 22 99 220. Дођи и ти, јер тамо смо сви.